Jedne večeri na Beogradskom sajmu razgovarali smo sa Beograđaninom, rođenim 8. oktobra 1982. čija je karijera profesionalnog automobiliste počela još 1991. u kartingu. Od tada Miloš Pavlović je nastupao u najprestižnijim takmičenjima trkačkih jednoseda sa otvorenim kokpitom, bio i nadomak Formule 1, da bi se kasnije posvetio trkama sportskih automobila. Sada već četvrtu godinu za redom on je deo tima fabričkih vozača programa Lamborghini Sklada Corse. Na kraju 2014. godine postao je evropski i svetski šampion u Lamborghini Blank Pain Super Trofeo šampionatu. A od 2015. sa modelom Huracan GT3 učestvuje na trkama izdržljivosti, ali kao i sprint takmičenjima u okviru prestižnog nemačkog ADAC GT3 šampionata. Istovremeno, on je jedan od vodećih instruktora Lamborghini Akademije. Beogradski sajam, 1. mart. A kada je tvoj prvi susret sa Beogradskim sajmom bio? Ne znam tačno koja je bila godina, ali znam da sam bio dete i moji su me doveli ovde, bio je decembar, Vašar, i znam da sam ostao fasciniran ovom halom i dešavanjem koje je tada bilo ovde. A ljubav prema automobilima kako je počela? Ljubav prema automobilima je počela blizu, na Adi Cigalni. Tamo je bio jedan karting klub i tada sam otkrio, zapravo prvi put kad sam probao karting, otkrio šta znači reč strast. Eto. Karting pa jednosedi i onda na kraju zatvoren kokpit. Tako je, ja nisam imao predstavu tada šta to znači. Znao sam samo da volim da vozim. Nisam znao kuda vode ti putevi, nisam znao koje će biti poteškoće ili kako će to izgledati. Znao sam samo da želim da budem deo toga i zato sam, eto, krenuo tim putem. I put te je doveo, između ostalog, do mesta fabričkog vozača Lamborghinija, jednog od šestorice koji su razvijali ovaj automobil. Da, tačno tako. Pa, voziti ovaj auto je stvarno čast. Raditi za Lamborghini je privilegija zato što praktično limiti ne postoje. Moraš da jednostavno samo kažeš ono što su ti želje i ono što smatraš da treba da se uradi. I naravno, ako si u pravu, to će biti urađeno. Tako da, stvarno je privilegija raditi sa jednim timom ljudi kao što Lamborghini pruža. Ovaj auto smo razvijali godinu dana pre nego što je ušao u servis i mogu reći da sam zaslužen i ja za mnogo toga što je urađeno na njemu. Sam početak je bio malo problematičan jer u drugom ili trećem krugu sam bio napravio jednu grešku, ali posle toga, da kažem tako, smo se zavoleli i toga više nije bilo. Tako da, ovo je jedan stvarno dobar auto, vozi se kao formula, znači mora se biti agresivan na ulazu, prebroditi sredinu krivine i onda imati dobar izlaz krivine. Tako da, ja ga jako volim. A šta je najteže bilo u tom delu razvoja automobila? Najteže je kada ti daju da probaš dve stvari i ni jedna ni druga nije baš ono što ti želiš, a moraš da se odlučiš za jednu. I onda moraš praktično da budeš u stanju da vidiš budućnost. To jest, moraš da si u stanju da predvidiš kuda bi auto mogao da se razvije dalje. I zbog toga, eto tako mogu da kažem, vole iskusnije vozače, zato što ja sam danas u stanju da to uradim. Kad sam imao 20 godina, možda nisam, ali danas jesam. U svakom slučaju, iskustvo je došlo i prešao si u potpuno novu formu takmičenja u odnosu na ono što si imao u jednosede, trkama jednoseda. Endurance ili sprint trke, šta sad? Pa, jedno i drugo. To definitivno. Sada sam prešao u zatvoren tip automobila i to je, eto da kažem, neko novo poglavlje moje karijere, koje ne znam koliko će trajati, za sada mi odgovara. I da, volim i sprint trke, zato što moraš da daš sve od sebe odmah. Volim endurance trke, zato što je to timski rad, kada trebaš da završiš 24 sata, sve mora da funkcioniše perfektno. Tako da, definitivno, kada sam došao do ovog koraka moje karijere, mogu da kažem da sam video nešto što ranije nisam. A gde vidiš ovu sezonu, kako će krenuti i kako bi ona trebala da izgleda? Pa vidim jednu sprint seriju kao moju, da tako kažem, glavnu kategoriju, ali siguran sam da ću pored toga voziti neke endurance trke, tačno koje još uvek ne znam, ali to da kažemo da će se dešavati od leta pa nadalje, tako da će biti zanimljivo. Šta ti manje smeta, podupravljanje ili preupravljanje? Preupravljanje mi manje smeta, znači kada zadnji deo beži ja sam u mom elementu. Ja stvarno ne volim kada ne uspevam da skrenem u krivinu, znači podupravljanje. Jer jedan pravi trkač nije u stanju da izvuče sve iz automobila kada ima podupravljanje. A vožnje po kiši? To najviše volim.
Ja bih vozio svaka trka bi po meni trebala da se vozi na uličnoj stazi, to jest na uličnoj stazi, na stazi gde nema prostora za grešku. Znači staze koje imaju karakter i po kiši. A kad govorimo o tipu staze i krivina, znači one brze, pretpostavljam Suzuka je tvoj favorit? Suzuka je moj apsolutni favorit, da, to je staza gde udahneš duboko kada uđeš u krug kvalifikacija i čini ti se da ne dišeš dok ne izađeš iz krivine spun, onda udahneš 2-3 puta i onda ponovo zaboraviš na disanje do cilja. Znači, stvarno jedan veliki izazov, jedna staza koja i dan danas, pored svih promjena koje su radili, nažalost, i na toj stazi, i dalje zahteva svu koncentraciju koju možeš da pružiš. A koju stazu ne voliš? Koju stazu ne volim? Ja ne volim Silverstone. Voleo bih da vozim na originalnom Silverstone-u, ali ovako kako je danas, meni nije izazov zato što je previše ravna, previše široka i možda je interesantno u Formuli 1, zato što automobili ti idu malo brže, malo više brže i imaju veći aerodinamički efekat, na primjer, od ovih automobila koje ja vozim sada, ali za nas ta je staza jednostavno sve do automobila i do setapa. I ako to nije perfektno, ti kao vozač ne možeš da uradiš apsolutno skoro ništa. Kada spominješ setup, rekao si ovaj automobil nije posebno zahtevan što se tiče podešavanja, odnosno kada ga jednom namestiš, onda je dobro, a dok ne dođeš? Ovaj automobil je veoma iskren. Trebaš da znaš šta na njemu funkcioniše, koje promjene su efektivne, koje nisu. Treba malo vremena. Ali kada dođeš do jednog baznog setapa koji je dobar, onda auto postane iskren, da kažem, možeš da predvidiš šta će raditi. I onda si, da kažem, u mogućnosti samo da radiš taj mali fine tuning koji ti omogućava da napraviš razliku u kvalifikacijama ili da ti trka bude malo lakše ili teže u odnosu na to koliko će se auto kretati. Ali auto je stvarno dobar. A u svojoj karijeri, od svega onog što si vozio, jer ima neki auto da izdvojiš pored ovoga koji ti se jako dopada? Svetska serija Renault. Naravno, ja sam tamo proveo 3 godine, jako sam vezan za taj auto. To je bio stvarno dobro napravljen automobil od strane Dallara i Renaulta. Kao i ovaj. I ovaj je napravljen od strane Dallara i Lamborghinija. Znači, Dallara i Lamborghini su zajedno razvijali ovaj automobil, kao što Dallara inače pomaže mnogim timovima Formula 1, kao što ti sigurno znaš. Ovo je verovatno san svakog dečaka. Pretpostavljam da ti je Formula 1 ostala nedosadnjeni san. Tako je. Ali na neki način si uspeo da sa ovim, da kažem, kompenzuješ mnoge stvari. Jer ima još nešto što bi želeo da probaš, još neku seriju drugu? Da, znači Formula 1 je bila moj san, u tome nisam uspeo, okej, nema veze. Ali ja uvek stojim na tome da moju karijeru napredim. Radim još na par pakna plana koja, ako se budu ostvarila, bit će veoma pozitivno po mene, verujem, za ceo srpski autosport i našu zemlju generalno gledano. Jer će biti nešto što ranije, mislim, nešto stvarno izuzetno, ali o tom potom. To je veliki projekat i znaćemo za par meseci da li će uspjeti ili ne. Svakako želim ti uspešnu 2018. sezonu i da ovo tvoje čedo bude... Da me pazi, je li tako? Da te pazi. Super, hvala. Hvala.